Mi koji nismo otišli u ribolov, sedimo kući, svako ubija vreme na svoj način. Eto, ja imam sreću, pa imam garažu koju sam sredio za mene i pobegao samo žene. Jedna žena tamo čisti i spremila usisivač za mene, ali ja sam pobegao. Ej, čaravo, eto, polako spremam moje sistemčiće za ribolo. I tako. Da budu savršeni da se peca. Pravio sam neki klip tamo, kako se zove na... za onaj tube. Kaj ne vidi se. Dobro, ko se ne vidi. Evo, uživo. Mala rupica. Moram da nađem veću lampu. Ne. Ništa gore nego kad je čovjek čarap. Čekaj, dobro. Evo tako. Ha? Tarararo. Ali nije savršena montaža, a? Znači, nema bato, mršnja, nema ništa. Najbolje su u Srbiji sigurno. Sa mojim feeder linkovima. A vi kako hoćete. Idemo dalje. Opa. Znači, sve da je postojala neka mogućnost da se zamrsi, ja sam to sprečio silikonskim božurima. I tako. Evo, vrtilica. Znači, koga mrzi da pravi, može da ih naruči kod mene po popularnoj ceni. Ja to lepo ću da napravim. Spakujem po 5 komada, spakujem na kuturić od strune i to je to. Znači, poštarina je besplatna. Avansno plaćanje. I tako. Ne bi ja bio ovde, nego dok žena ne očisti kuću, bio bi ja izvaljen u moju poteljicu polako i sedeo bi. Ako me razumete. I tako. Eto, sistem je gotov. Veza na struni 0,35 u dužini od 90 cm. Znači, nema mršnja, nema ništa, samo zakačite za vašu glavnu strunu i pecate. Eto. Dole, mislim, normalno. Sve isto veže na predvez i tako. Sada ga malo eto to. Evo,
namataš na kuturić, to namatamo, 5 komada, poštarina je besplatna, šaljemo po celoj Srbiji, tako. Koga mrzi da vezuje, to je to. Koga ne mrzi, ne mora. Evo, još jednom ću da pokažem, ljudi, nije to teško, možete i sami da vedete. E, ako vas mrzi i sve ovo da napravite, znači šta? Prosto je, jednostavno, malo je teže da se naprave ovi feeder linkovi, to su moje, ali spogledajte. Znači, nema najbolji feeder linkovi u Srbiji, sigurno pravim ja. Mnogi me kopiraju sa ovim, kako se zove, sa ovim termoskupljućim božurom, božurom i tako. Ali iOS. Znači, svako pravi kako ko hoće. I mnogi pokušavaju da omalovaže moj rad i moj trud. Ali i opet se ja ne ljutim. Ejte drugo. I sad ja to pratim tu. Ovako. Veže, op, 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 i namotam i ja sam spreman. Jedan, idemo sad sljedeći. Sad ćete dalje. Znači, evo ovako. Uzim, izmerim prvo jedno 20 cm. 20 nešto, 20 nešto. Presavije se na pola. I veže se dole jedna mala omčica. Malo je pritegnemo, ovdje može da se pritegnemo. Gledajte, dobro vidite, jer je montaža savršenstvo. Idemo. Razmerimo 90 cm. Zašto seče? Sada, znači, to je ta omčica. Znači, sad upredemo strunu u dužini od nekih 12 cm. Tu sam našao neku merku za ove sve hranice da je bukvalno idealno. Gledajte i neću da ponavljam više. Znači, imam ja ovde meru. To je 12 cm, piše manje. Vežem ovaj čvorčić, ovaj, da ga tako nazovem. Se vidi lepo, vidi se. Onda uzimamo, šta uzimamo? Stoper ubacujemo. Znači stoper. Stoper. Vidite. Sad opet ovdje, ovu gornju strunu, koja je ostala od ovog čvorčića na gore, opet upredimo nekih 6-7 cm. Tako. I sad opet vežemo, gledajte dalje. Vidite, znači, ovo zavezano ovde onemogućava, ovako ja nadam se vidi, onemogućava da stoper siđe dole, jer težina hranice može da se desi da ga odgura na dole, ako nema ove druge strune na neki način na koji je ono to kao vezano. Nadam se, sada šta stavljamo? Stavljamo feeder link, ja bez njega ne pecam, imam mnogo prednosti, a jedan, da zanemarimo, ajde da kažem sve one, je mnogo se lakše puni hranilica. A da ne pričamo koliko ovaj riba lakše uzima. Ne dozvoljava ovaj hranilici, ako je mulj, da propadne.
sve što je veći mulj i veća trava, treba biti duži feeder link. Lakše riba uzima, ne osjeća nikakav otpor i tako dalje, a i hranilica se lakše puni. Da, idemo dalje. Znači, sada idemo silikonski božir. Da bi to izbegli, ovo kako se zove, i tu neko zakačinjenje. Da je dnevna svetlost, mnogo mi lakše ide. Nego sam ovde u garage i ne vidim ništa. Konačno. Stečem ovaj klič. Dobro. Navlačimo ovo ovde sad. Da bi taj čvor zaštitili, da se tu opet neki, taj, nije neki nego predez, ne bi zakačinjao tu. Znači, sve mogućnosti izbjegavamo. Ovde isto vezujemo sad, ispod ovog ovde, vezujemo još jedan čvorčić koji će da udalji hranilicu, udalji predez od hranilice. Vidite, pravi slovo, bukvalno G, ili nekove slovo. To. Opet idemo još jedan silikonski božirčić, lepi. Ovo su neki šaranski silikonski božiri koji imaju da kupite u svakoj bolje snabdevenoj radnji. Vezujemo vrtilicu. Evo. I vezujemo vrtilicu. I tako. Ja. Navlačimo božurčić sad ovde. Mora da idem kod doktora za oči, ne vredi. To sam nekako navuko. Sečemo taj krajčić. Evo. Znači vidite, tu gde je neka mogućnost postojala. Da se zamrsi. Ovde isto gde je postojala da zamrši. Evo, sad vidimo, sad, evo ga, su hranilice od mog prijatelja Leska, koji ih isto lepo pravi, specijalno pravi za mene i ovo. Daleko bilo. Evo je. Znači, drugari, nezamrsivo, najbolje. Kad ste dosadni, kad vam nema ništa, nemate šta da radite, uzete, vezujete malo sisteme kući, s tim imamo prazne kalemove i to možda namestimo da imamo u rezervi. Struna je
kao što sam rekao 0,35 i tako. Gledajte dalje. Ovo je od heftalice, zakačim ovde, neće da šteti struna, pošto je ovde bela struna. Zakačim tu. I evo ga. Zakačim sledeću. Samo još jednom bilo, malo je nestalo, pošto mi je ovde loš Wi-Fi. Gledajte. Kako se to, kako je to zakačeno sa jednom običnom heftalicom. Od heftalice ovaj municija i nastavljate sledeći sistem. Znači, bežem tu tako 4-5 sistema i ima bata u rezervi. Da, idemo. To bi bilo to, ako ne vidim baš najbolje, ako hoćete još jedan mogu da vam vežem, da pokažem još jednom. I mislim da mi bilo već dovoljno. Znači, još jednom ponavljam. Stavim strunu na 20 cm, prepolovim je. Gledaj. Vežem malu omčicu. Oma, čekaj, nije baš ne. Znači, čekaj, moramo ponovo, dešavaju se greške. Idemo ponovo. Znači, struno, znači stavimo, razmerimo negde oko 20 cm. Presavijamo je na pola. Postao sam malo samo uveren ovo sad već. Vežemo omčicu. Da bi se lakše dole vezivao pez, jer ako samo upredete, bit će malo nezgodno, ako se razumemo. Znači, ovo nam više ne treba. I tako. Dup. Razmerimo 90 cm. Evo ga. Op, toliko je taj sistem, 90 cm. Može i metar, ali meni je 190 cm, pa sam tako našao i neku merku. Da. Evo, uzmemo od ovde, upredemo strunu s ovim drugim monopil u dužini od 12 cm. Ovo je malo više, jes, tačno skoraš malo, op, da. Nadam se da onaj moj prijatelj Danilo ogleda ovo, jer je ovo novo pečeni fideraš. Uzimamo ovaj silikonski, kako se zove, stoper. Made in Kina. I tako. Op, op, op. Gle. Sada u dužini od nekih šest, uvrtim ovde preko ovog silikonskog stopera, uvrtim, jer može se desiti ako ovde sečem ovaj kraj samo, da to pređe, udara hranilica, udara i pređe preko ovog dole čvora i ode dole. Ali zato kad ovde ovo upredemo, to ne dozvoljava da taj silikonski stoper siđe dole. Ako se razume, znači još jedan. Evo vidite. Znači, kad bi samo bilo bez ovoga, kad bi sekao ovaj kraj, možda se desi, meni se dešavalo stvari na Moravi, na reci sa teškim hranilicama od 100 grama, 80 grama, da je udarao taj silikonski stoper, dumbe i smulji ga dole prema udici. I onda sam ja, eto, tako nešto, video sam i da li sam se sam izmišljeno mogao se setiti, nije ni važno, ali rješenje je vrlo efikasno, znači preko toga prebacim ovu strunu i uvrtim u dužini od nekih 5-6 cm. Eto. I, vidite,
I tu vežem čvarčić i tu jedan. Sad na to sve stavljamo najbolje linkove u Srbiji. Evo su. Nije što ih ja pravim, ali su najbolji. Evo. Vidite. Znači, sad to može da udara koliko hoće. Ovaj čvor koji je, ovaj silikonski božur. Božur. Stoper. Ne znam se. Je vezan i može tu udara hraniti 300 grama, nema šans, jedino da se on iscepa. Bukvalno da bi to sišlo dole. E. To je to. Idemo dalje. Sad, ovde ostaje, vidite, samo da dobro na kraju. Opet da ponovim. Ovde ja ovaj čvor, da bi tu sad i tu mora se desiti put, neki put, ovaj predez odavde koji je dole da se zakači tu, da se zamrsi. Ja sam dodao, opet tu stavljam silikonski božurčić. I tu ne dozvoljavamo on da se zamrsi, da se zakači taj predes. Možda treba malo veći. Ima, ovo ima na neki način dvostruku prednost. Znači, riba, taj riba kad udari, i kako vi vidite, ona dođe hranice i buče i udari tu. I dešava se da se u dosta slučaja samo ubode kad vi niste tu. U većini slučaja dešava se. Udari tu. Šta je dobro? Vidite ovde sad kako je ovo upredeno i rebrasto. I opet to neki, znaš, opet to na neki način tu malo spori ide i to kad ide, to prenosi sve gore na, na vrh i da identifikaciju. Znači, sve je to dobro. Vidite. I šta je još dobro? Teško se kida. To je najvažnije. Gledao sam mnogo ljudi petio s nekim tankim strunom i baca, ne vezuje ovde duplu strunu, dupli monikul, baca i čak posle do sad pravno ono struže, baca se gore, dole, znate kako već ide, i skida se. E, ovde nema šanse nikako da se skida na ovakvom monofilu. Idemo dalje. Opet sad, da bi opet predupredio i to jedno zadnje zakačenje, opet vezujem, opet stavljam ovo, kako zove, silikonski božurčić. Aj bre, čarovi. Nešto ne vredi, brate, znači, ovo mi je slaba dioptrija. Evo ga sad to tu. To je tu, eto. Dva, tri. Ja obično tri, pa to je jaka struna. Nema potrebe za nekim. Svi znamo da kako se vrtelice vezuju, da to, ja, svako ima svoj način. I najbolji je onaj način u koji imate vi poverenja. Znači, svud je predupređeno da ne može da se nigde struna ovaj predez zakači. Izdešava se dugača, petica, dugača, predez. Može se zakači tu. Znači, tu smo izbegli. Može se zakači gore i tu smo izbegli. Znači, samo zakačite strunu gore i pecate. Ne, strunu, ja, ovaj, počeo sam ja staro strunu, ovi sad na ovi novopečeni ribolovci zovu to monofilom. Ja sam, mi smo to uvek malo i, da kažem, starija garda, zvali to struna, a ovi novi sad zavu to monofil i tako. E, gledajte sad to. To je dobro. Ali još ima još jedna, možda se radi još jedna stvar.
Znači ovdje još jedan napravite ovdje, ispod ovoga napravite još jedan čvorčić. Da još malo možda da udalji hranicu. Ako mi to malo, razumete, evo, to, još jedan možda stavite tu i tako bukvalno tako da pravite. Ali ja obično stavljam jedan. Znači, ovi čvorčići ispod dole služe, ovi ovakvi čvorčići, jedan, dva, možda stavite tri, služe da odalje predvid od hranilice. Eto, ja mislim da je dovoljno da sam dovoljno dva, tri puta sam izvijek pokazao i da se to sad lepo vidi, pošto sam tamo na YouTube stavio. Ovaj, i kažu ljudi da se nije to lepo vidjelo, ja nisam se nešto ni navikao na tu kameru, a sad ovo eto uživo, vidim da se malo ismorio ljudi da mi to pa, još, evo ga dalje, opet uzimamo silikon, ovaj municiju od Hepena, dup, zakačio sam je tu, evo ga, evo ga ovdje, evo ga ovdje, i zakačem za sljedeći sistem. I eto, to je to drugo, vezao sam tri sisteme i šale. Znači, kad se tamo desne, da se skide, ja to izvadim nov, taj nov sistem, zakačim i nastavim pecanje, ne trudim se to. Znači, svi mi imamo, evo ga ovdje. Tako. Svi mi imamo neke koture stare od kući od monofila, može da nameštamo i bez problema da nastavimo pecanje. Toliko od mene, za vas, MBS 1. Hvala vam i doviđenja.